povodom Svjetskog dana hrane 16. oktobra i 17. oktobra dana borbe protiv siromaštva u svetu. U našoj školi se tradicionalno organizuje sabirna humanitarna akcija koja se ogleda u sakupljenju zdravih plodova, svežih. U akciji učestvuju učenici i zaposleni. Ove godine imamo novinu, učestvovala su i deca pripremnog predškolskog perioda, a imamo jedan lep gest, naša zaposlena koja je donirala zimnicu. Hrana je namenjena korisnicima narodne kuhinje u Pirotu i smatramo da smo uradili jedno lepo delo, učili smo decu o nekim humanim vrednostima, naše malo znači će mnogo onima kojima je potrebno. I deca i roditelji koji su naši partneri u obrazovanju rado se odazivaju humanitarnim akcijama i učestvuju. Deca vole sve što nije stereotipno i što je drugačije, a ovo je škola za život.